Pozdrav drugari i dobrodošli u video worklog projekta Kreator. Iako ovo izgleda kao da je na kraju, što i jeste, projekat je završen, ovo je u stvari početak videa, nisam hteo ono klasično nameštene su kutije, sad ćemo što da radimo. U narednim minutima ću vam prikazati, to jest imat ćete priliku da vidite projekat koji sam smišljao jedno 6 meseci, dogovarao i posljednjih par nedelja izrađivao. Od pravljenja cevi, aranžiranja, sve što može da se zamisli na ovakvom projektu sledi u narednim minutima. Hvala partnerima Asusu, Intelu, AK Waterblocksu i Patriotu na podršci, a ja vama obećavam još puno ovakvog sadržaja na ovom kanalu. Uživajte! Naravno, moji stari partneri, Patriot Viper, nešto od Patriot Viper, nešto samo Patriot, ali da kažemo, to je ista firma. S obzirom da radim non-RGB projekat, ProArt, red je da bude nešto u stilu sa tim. Apsolutno smo, jasni da treba da bude što više memorije, što više M2 uređaja, tako da danas na stolu imamo ukupno 4x24, 96, kako brzo računam, DDR5 5600 Signature Premium, non-RGB, plastična mala kutica, volim danas plastične male kutice. Tu je ovaj VP4300 Lite, 4 TB, vodite računa, 4 TB, i imamo ovde VP4300 Full, znači nije Lite, od 1 TB za sistem. Što bi se reklo, pravi kompjuter za video montažu. Zašto sam izabrao 5600? Pa zato što je to preporučeno za workstation mašine, tako da nadam se će to raditi dobro. 96 GB više nego dovoljno, nije 128, ali ovo su, da kažemo, neki novi standardi 24 GB. Meni ne smeta, mislim da je više nego dovoljno za moju produkciju, YouTube i tako dalje. Pa da krenem sa instalacijom. Prvo sistemski disk u prvi slot, naravno. Bitna stavka je da znate, kada instalirate prvi slot, da ostali slotovi rade malkice drugačije. VP4300, 1 TB. Ovde, opala. I dobra stvar kod ove ploče je što ima brzu žagicu. A u drugi slot 4300 Lite vraćamo hladnjake na mesto. Sad se bacam na instalaciju RAM memorije i bukvalno ploča bi bila sa tim spremna za ugradnju u kućište. Što se tiče ploče, bukvalno sve je namontirano i spremno za ugradnju, iako je to najnoviji hardware i tako dalje. Predstavim i unboxujem grafičku kartu i ovog teškaša od 1200 W. Iz Asusa Pro generacija nema napajanja. S tim u vezi ubacio sam ovo TUF. Hvala partnerima, mislim da će ovo odlično da se uklopi jer sve je crno, žućkasto kao inače. Radi se o 1200 W, novije generacije ATX 3.0 sa konektorom za Nvidia karte. Uputstvo, kablići, vezice i trakčice za lepljenje, znači da možete da grupišete kablove. S ove strane napajanje. Ovih
posljednjih projekata koristim small factory napajanja, odavno nisam raspakovao veliko, klasično ATX i to je to. Ja inače imam Tora od 1200 W, on je ogroman, ovo je nešto manje, pretpostavljam da je bukvalno što se tiče snage to sve identično, ja nemam uređaj koji bi to testirao, ali nije ovo ni tema o napajanju, ja ovo ugrađujem. 1200 W, zašto je bitno? Pa imamo dva konektora za dve Nvidia karte. To znači postoji mogući upgrade na ovu mašinu, tako da mogu da ubacim još jednom 4070 ili ne znam 4080, 49, dva komada, što je top notch. Lepo je videti single braided. Ovo je također razlog zašto nisam poručivao neke custom kablove. Smatram da su ovi fenomenalni. Sklanjam sad sve ovo sa strane i idemo u gradnja redom. I ostao sam vam dužan unboxinga grafičke karte. Ste prvi put cesta, nisam i ja još otvorio. Mislim da je prava lepotica, jedino što je šteta što ne postoji vodeni blok, ali to sam ja, malo sam fijuk po tom pitanju. Pa. Tada! Stiker, uputstvo i lepljivi čičak. Ne dobija Nvidia adapter. Samo uz 4090 dobija Nvidia adapter. Ovdje je 8 pin. Ovo je nešto novo, ja sam mislio da je Nvidia. Ovdje je 8 pin konektor. I ja sam mislio da neće. Cool. 4070. 12 giga, je li tako? Tako je. Tako je, 12 giga memorije. To je ProArt karta. PSB je mali, a ovo je sve ostalo hladnjak. Dvoslotna, malo više od 2,5 slota. Znači nije 2 dvoslotna, nego 2,5 slota. Ali, to je to, sad ću poskidam ove nalepnice. Tada! To je to. Rasklanjam ovo i bacamo kućište na sto i krećem napokon da ređam u kućište. Dosta toga je porađeno na kućištu, to jest ubacio sam sav hardware, matična stavljena, grafička karta postavljena, napajanje je ubačeno, kablovi su sprovedeni, ali nisu sređeni, to ostaje još da se radi. Pripremljen je ovde 360 radijator, pripremljeni su ventilatori, jedina RGB komponenta koja će odavde isijavati ovu zlatnu boju. Pre nego što krenem s instalacijom radijatora, hoću da ubacim ovaj distro rezervoar pumpu. Tu sam naleteo na neke sitne probleme, kako ću da montiram, šta ću, mislio sam da ne moram da seckam kućište i tako dalje, međutim morat će malo da se bušne, neće da se secne, kako bi ovo montirao, evo baš ovde. Prvo ću to da odradim, da izbušim i da namestim ovo i onda nakon toga ubacujemo radijator u nosač i ubacujemo odozgo i bukvalno radnja, ide radnja, sve je okej. I želja mi je neka taman da pokrijem ovaj
donji deo, jel te, to drain je tu, u principu zadovoljan sam, zaobilazim ovde ProArt sa svim cevima, znači ostaje vidljiv branding, tako da evo, ne udara ova ivica u ovaj ventilator, međutim ja sam planirao napraviti neki custom grill i da bi ga provukao ovde morat ću da ovaj nosač malo zasečem, to jest da ga obrusim kompletno ove ćoškove ovde kako ne bi smetalo, ali pre toga hajde da pripremim da vidim gde će to stajati. Dovoljno mi je da obeležim samo jednu rupu, onda pogledamo da li se to opet tu gađa kako sam zamislio. Znači teško je ovo i držati levom rukom i obeležavati, ali ću uspjeti. Evo kad, znači ovde je jedan. Da se obrusi ovaj deo ovde, to ćemo odraditi na polju, jer ne volim opiljke od metala i treba će mi stegica. Ovde kaže sada vratimo to tu. Znači imamo jednu, drugu, treću. I evo je ovde i četvrta. Skratio sam ovo ovde što sam rekao, znači oborio sam ovu ivicu, nisam narušio strukturu i dalje imamo savijanje, tako da je dosta čvrsto i rigidno, to mi je bilo bitno. Malo sam prsnuo bumper sprejom, čisto da se ne vide metalne ivice, ali dok čekam da se to sad sve malo osuši, da krenem sa sklapanjem radijatora. Konektori za radijator budu na ovoj strani, sad ćete i vidjeti iz kog razloga. Ne da bi zaobišao grafičku kartu, nego čisto iz estetskih razloga. Radijator ide dole, pa idu ovi i kroz njih šafimo. Sad imamo možda malo tu i kliz varijantu, moći ću da pomeram. Ono što je činjenica da je ovo jedina RGB komponenta, ali neće biti RGB. Zašto sam to izabrao? Pa dopada mi se kako svetli. Imam neku ideju, ja sam ovde već ubacio jedan SMD koji će svetliti tom, da kažemo, žućkastom, magnetnije SMD, tako da svetleće nekom žućkastom bojom i to će cool izgledati na ovom mestu. Od ozgo kao neko osvetljenje, a onda bi odavde da imam neki žućkasti, vatkasti glow koji izbija gore kroz top kućišta. Namontirani su, malo sam to customizirao, idemo da vidimo da li se to ovde uklapa kako bi ja želeo da se uklapa. Sad tu nalazimo na silne probleme, a to su kablići, itd. Minutak istine, da li smeta ili ne smeta? Ne smeta. Evo ga. S tim što nisam zadovoljan pozicijom, hoću da malo odaljim odavde, sad je baš, moram da povučem radijator. Ja sam vratio masku, ali ne bi baš tako to da odradim. Ovo je spremno, ajde da montiram prvo ovaj deo ovde. Koristit ću od radijatora M4, bude brže i efikasnije. Spremio sam i ove gumene odstojnike, s one strane ćemo maticu, tako da sad hoću da postavim i njih. Imamo maksimalnu zvučnu izolovanost. Zašto nisam zašafio masku? Pa zato što hoću da ovde kroz ovaj ćoškić provučem ove kablove od pumpe. Sada provlačimo ovde kroz ove rukpice. Bukvalno to nailazi tamo i sad s one strane, jel te, matica i podloška. Sad ću da vratim fitting i mislim da će to baš lepo da se složi. Zašto je to sad bitno? Ideja je, ja mislim, i više nego dobra. Iz pumpe izlaz ide u ulaz u CPU hladnjak, odavde se vraća u radijator i to ćemo možda da proverim, da vidim kako mi se gađaju cevi. Ja mislim da je ovo pun pogodak, ostaje da sve to, jel te, i napravim. Nije samo dovoljno ovo. Stavio sam cevku prvu, pa hoću da čisto pogledam koliko mi se i kako gađaju ti neki uglovi. Nije baš da kažemo da je sve upucano, osim ovde sve su neke krivine. Ja imam generalnu ideju šta bi radio, da li ću to uspjeti, to sad znači da pravim neka mikrosavijanja, da li će da izdrži ova cev. Hoću prvo da probam ovu ovde, da vidim gde sam, pa da se bacimo i na ostale cevi, ove malo komplikovanije, da li ja to mogu ili ne mogu, ako ne morat ću da radi akril.
cable management je završen. Mislim da sam to sve onako pristojno priveo redu, sve je na svom mestu, sve je ispovezivano. Palio sam mašinu na suvo, čisto da vidim da li ulazim u BIOS i da li vidi sav hardware, sve je ono tambap što se kaže, tu je. Napravljene su i cevi od bakra, ali šta sam uradio, plastificirao sam ih. Ono što je također novitet je i ovaj display ovde. Kupio sam display, mislim da se ova siva nekako uklapa, još uvek vagam da li da ga plastificiram možda u crno ili da ga prefarbam na neki način, ali nekako ovaj kontrast i kad postavim staklo, bukvalno mi se dopada na mestu na kojem je. Sad ću da ubacim cevi i da proverim ispravnost LC sistema i da vas uputim na kraju krajeva šta će biti finalni izgled svega ovoga, šta ću još da napravim, neke maskice, neke natpise, neki grill i tako dalje. Cevke namontirane i sada vidimo da li to drži pritisak. I došli smo do kraja ovog worklog videa. Kako da vam kažem, puno turbulencije, nisam baš oduševljen bio bakarnim cevima, teško su se savijale, bilo je tu nekih nejasnoća, kako ću, gdje ću, šta ću, ali verujte, sistem sam napunio, sve radi, bilo je paljenje prvo na suvo, onda sam dopunio, da kažemo, tečnost u sistem, sve funkcioniše, display je namešten, trebam još da isprogramiram da on prikazuje u skalama kako šta radi, tu će mi pomoći Dules Exe kanala kao i uvek. Ono što je sad urađeno za sam final, to su, da kažem, ove finese, jagodice na šlagu, kao što su ovi bedževi, rađeno je sve na zlatnom aluplastu, gravirano i tako dalje, mislim da su ono i partneri naglašeni i sve kako treba, i ja sam naglašen malo, evo ga, vidite, op. Pa nisam hteo da to bude klasična nalepnica, bilo bi previše jeftino, kao i ovaj ovde natpis, sad ću vam pokazati kako izgleda u 3D varijanti ProArt, pogledajte ovo, a? Odrađeno za zadnju stranu, još miriše na sveže sečeno na laseru. Sad ću da pristupim lepljenju svega ovoga, na nečemu već imam ovaj duplafon ili duplofan. Ovo je namenjeno sa ove strane, ovi ProArt ventilatori imaju već inače nalepnice koje mi se apsolutno ne sviđaju, mislim, nekako to meni ružno ovde stoji, izgleda, mislim da kad budem ubacio ovo, pa plus još svetli, kad se bude sve popalilo, izgledat će zaista impozantno, pa da krenemo sa montažom njih tu, ovaj moj badge ide tamo i partneri ovde i to je to. Bacam se na postavljanje, tu završavam ovaj video, vi gledate uskorno finalni i još jedan bonus video sa promocije ovoga, a ono što će biti interesantno, doći će Dušan pa ćemo malo da overclockujemo ovaj KS procesor da vidimo šta može. Sa poslednji BIOS za ovu ploču su regulisani sve problemi sa pregrevanjem, preteranom potrošnjom kod Intela i tako dalje, ali ja ipak sad hoću da to vratim malo na staro pa da overclockujem i bit će testiranje i rad u DaVinci Resolve kao i neki tutorial. Sve to organizujem u novom ProArt Corneru, to će vidjeti kako sve lepo čuči, radi, sve sam već smislio, bit će još sadržaja, ali ovde završavamo ovo i vidimo se uskoro finalni i još jedan bonus video. I još jedan put, ako nisam do sada, hvala partnerima na podršci, Asus, Intel, Patriot, AK Waterblocks, svi na gomili daju jedan zaista impozantan i kvalitetan računar za moj budući rad u video editingu.